Šamara posjeti. E, a šta su te, ljudi? Da, klip za rođendan. Znači imat će 4 stavke klip za rođendan. 4 stavke. Ne zna se koja luđa od koje. A samo ću vam reći da će klip za rođendan da košta preko 20.000 evra. Samo ću vam to reći. Znači, klip za rođendan će koštati preko 20.000 evra. Tako da boleština će bude, to niste ni spremni. Nije, mislim da niko nije spreman da će ljudi da budu u fazonu, nema šanse, te vrlo sve fake. Opet će budu u fazonu sve fake. Ali da, htio sam da pokažem update na Gedžinoj kući. Kako se zove, morali smo skinemo oluke zato što smo nešto dorađivali, kako se zove, tako da će da se montiraju oluci, treba oluci se montiraju, ali gledajte ovo, braćo, gledajte ovo, čobra Aleksi, pogledajte ovo, mislim, ovo nije očišćeno, ovo tek treba da se očisti, ali pogledajte ovo, WC, bato, kenjara, lavabo iza, ogledalo, bojler, tuš kabina, nisu imali vode, nisu imali kenjaru, nisu imali kupatilo, sad imaju sve, i kupatilo, i kenjaru, i vodu, i sve što im treba. Nisu imali struju, sad imaju struju, solarni paneli, te bravo, ošte 200. Znači, a zašto solarni paneli, a ne regularna struja? Zato što oni imaju neki problem o kojem neću pričati zbog legalnih razloga, koji je nerešiv, nažalost. Tako da, solarni paneli, izmemunisali smo ga 200. Također, ljudi su prozivali, kako se zove, kuću spolja, vamo, tamo, nezavršenu kuću! I dalje je nezavršena, ali su ljudi našli tebra za pravo da prozivaju kuću spolja, tako da, kako se zove, ovde jebi ga, ovde ima džubreta ispred kuće, ali jebi ga, to treba da se raščisti malo, mislim, ne malo, nego treba da se raščisti, i treba da se asfaltira sve okolo, ne asfaltira, betonira, tebra. Neću ništa pokazujem, tebra, pokazat ću pri kuću kad se bude završila. Videli ste kako se zove ovaj kupatilo, tebra, kupatilo vrišti 200. Kupatilo je top, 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 top. Gajba unutra, top, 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 top. I kako se zove... Ma da, bre, bit će bomba, buraz, ja čekam da vidite. A u svakom slučaju da... I jao, a namještaj kad...